Javio mi se lik i sad ja mu odgovorim na komentar i on kao kad smo ti i ja prešli na ti. Znaš, kao se mi znamo pa smo prešli na ti. Ja sam mislio možda se lik sprdo, znaš. Ti reci nema vi ja, u demotivacija. Da, demotivacija, nije demovavacija, znaš, demovivacija, ne znam nikako bi... Dobrodošli nazad u Žiška podcast. Ja sam Danil, kao Danilo bez O, a današnji gost će biti Danijel Milošević. Danijel kao Danijel, samo sa je. Danijel stoji iza LinkedIn stranice Demotivacija, a sa njim ćemo danas pričati o njegovom korpo-satiričnom projektu, o nikad popularnijoj hustle kulturi, malo ćemo bacati i glupe forice. Kome ne smeta moja užasna frizura, može nas prati na YouTube-u, a za ostale smo prisutni na Google podcastu, iTunesu, našem RSS feedu, Spotifyu, i Deezeru, nadam se. Pišite nam u komentarima koga želite da dovedemo i o čemu želite da pričamo, a ne zaboravite i da bacite like, share, subscribe i da udarite zvonce. Šalim se, ne mora. Ja sam se malo uplašio od ove klapne. Ja sam se uplašio ove klapne. E, inače, to ću vam reći u podcastu, imate to zajedničko. Pošto, znaš da on ima sa panovima, on je opsednut panovima. Aha, ima svoju stranicu koja se zove Mudronije, koja se bazira samo na panovima. To mi nisi rekao. Ja sam mislio da smo prijatelji. Onda sam otišao kod tebe i vidio sam očaj i zaboravio se još dve, tri, ali sam, trebalo mi je dve, tri da skontam. Jao, ovo isto radi panove kao i sinje. Pa da, a skoro smo i pa imenjaci, tako da moguće da ima nešto u toj nauci. There is something in it. Da li je u stvari, on u stvari samo pion, a ti si u stvari demotivacija. On je mastermind, i pričaš o Žiški sve vreme i Skokić je Slavica, ja sam Goran. Vidi, njega smo infiltrirali, pa što ti kažeš. Šta ovo znači da je kamera krenula, jeli? Kamera ne znam, krenula prve 15 minuta. Šta nam je po planu? Ok, samo hustle. I don't know, hustle away. Okej, a zašto Goran i Slavica? Jesi imao naše Gorana? Pa naravno da sam vaše Gorana imao u fokusu i svakog drugog Gorana. Vidi ovako, od kad imam stranicu, ja mislim da ne postoji čovek koji se zove Goran, a da meni je pitao zašto Goran. Ja stvarno ne znam šta da vam kažem, mislim, meni je trebalo neko ime, onako najrealnije, a zvanično za slušaoce ovog podcasta, moj ujak se zove Goran i on je tipični Goran ove Slavice, ove stranice. Ja ću prihvatiti tvoje izvinjenje. Ne, Goran je u redu je, mislim. Za sve prošleđene tvoje postove koje sam dobio i kao, osi ti. Da, veruj mi, ovdje u coworking prostoru gde radim, svaki Goran je prišao da me pita zašto mene baš prozivaš, druže, šta sam ti skrivio u životu. Ali da, moj ujak se zove Goran i on je tipični Goran ove stranice, a trebalo mi je neko, kako bih rekao, neko obično ime, znaš. Najčešće imaš Gorane, svuda imaš neke Gorane. To je, znaš, kad kažeš kao Goran, brate, Goran, ne znam, nekako je samoobjašnjavajuće, mislim. A Slavica, ovo moram da ispričam, ne volim što pričam javno, ali bilo je tamo nekad u srednjoj jedna Slavica i ja sam je pozvao da izađemo i kupio sam šamanski doboš. Ona je volela te orijentalne stvari i onda je izašla sa drugim i ja joj se ovako svetim jedno 10 godina kasnije. Jesi taj drugi zvao Goran? Ime poznato redakciji. Ali Slavice, hvala što nisi izašla sa mnom jer eto, ja danas ne bih imao ovo što imam bez tebe. A šta u stvari imaš? Milione i kamione? Milione, ljudi moji, znači milione u apoenima po dinar, to je to. A zašto si uopšte počeo se baviš tom korposatirom? Vidi, ti me prvi to pitaš, ja ne znam šta je korposatira, ali zašto sam počeo da se bavim? Svi misle da postoji mastermind iza ovoga, da sam ja to počeo da radim planski, sad ću ja da srušim, promenim društveni poredak. U načelu, zašto sam počeo, bilo mi je mnogo dosadno, pravo da vam kažem. Mislim, ova stranica nije krenula od LinkedIna, ona je krenula od Facebooka pre jedno dve godine, tri. Bilo mi je dosadno gledajući sve one citate i mogu da me povrede, ali ne i da me povrede. I onda sam ja hteo da povredim te ljude i onda sam tako i napravio prve postere demotivacije.
A originalno ideja je počela od mog prvog haslovanja u agenciji. Jel te, izlazi kreativni direktor i viče na mene kako je sladoled emocija i kako ne mogu da pišem da je to samo ukus maraskina sa limunom ili nanom, čime je bilo. I prvo što mi je izletilo, ne Gorane, to se liže, brate, sladoled, znaš, kakva je emocija, znaš, prizivam neku nostalgiju, ono samo treba se poliže novi ukus. I tako je demotivacija i krenula. I onda je skrenulo korpo satiru zapravo. A čekaj, znači ti si krenuo na Facebooku, ja sam to totalno propustio, pošto ja sam vidio kad si počeo LinkedIn stranicu, bukvalno tvojih prvih 3-4 posta odmah mi je došlo u inbox i kao, ovo je lik tebe lično kanali sigurno. Ali ti si ustao, mislim kao, kako je, si ti imao uspeha na tom Facebooku, ja nemam pojma sad uopšte kako to izgledalo. Jesam, to je dobro je krenulo neko vreme, ali izduvao sam sve što sam mogao da izduvam tu, kako god sad to zvučalo ovako na podcastu, ali da. Izbacio sam sve forice moguće, probao sam da animiram ljude malo drugačije i onda je to zamrlo. Onda sam malo prešao na Instagram i tu sam uhvatio foru, komunicirao sam s ljudima preko storija. I svima sam odgovarao i to je u jednom trenutku došlo dotle da sam imao 100 poruka dnevno. I onda sam ja to svima odgovarao, dok mi žena jednom nije rekla s kim se to dopisuješ i kad te žena to pita, znaš da si u crvenoj zoni definitivno. O, evo Đorđa. I znaš da si u crvenoj zoni kad te žena pita s kim se to dopisuješ satima i tako sam batalio i Instagram i LinkedIn mi je bio najbezbednije rješenje. Ali da, krenulo je od Facebooka. A zašto si se zadržao baš na LinkedInu? To je krupno pitanje. Ja mislim da je i samo objašnjivo svako ko ima LinkedIn profil, mislim da će biti svestan zašto sam se zadržao tamo. Ali možda zato što me prati mnogo sirotinje trenutno tamo i čita to što pišem. Ali i obilje, ljudi moji, obilje, one pozitive tog hasla, tog srpskog preduzetničkog duha, pa kako ne biti tamo, mislim, to je. U suštini se poklopilo ono što su native, kao, našao si, gde najbolje stoji tvoj sadržaj. Ono, kad vidiš da. Na LinkedIn, ono, na tom istom mediju uglavnom vidiš takve stvari i onda ima smisla, jel? Da. Jer na drugim medijima i na Facebooku, recimo, sam imao postare, ne znam, ima dečka, na primjer. Ja sam zamišljao da to bude nešto što ti možeš kao stiker da iskoristiš, sad staviš na šolju, ima dečka, ili planirao sam očajne kolačiće, znaš, pa ti se to slomiš i nemam pojma, dobit ćeš otkaz danas. I tako te neke mini, neke demotivacije klasične, svakodnevne, ali kad preneseš to u korpo svet, mada ne znam ni koliko gađam korpo sveta, koliko zapravo ljude koji svakodnevno rade, kad to preneseš na korpo svet, dobija neku totalno drugu dimenziju. Mislim da je korpo svet donekle ona varijanta, niko se ne osjeća kao da je deo korpo sveta, a svi živimo u njemu. I onda se svi pronađemo u demotivacijama, ali niko u stvari ne bi rekao, ja sam Goran ili ja sam Slavica, ali ono, svi znamo neko Gorana i Slavica, znači neko laže. Neko laže, definitivno. Svi lažemo, vidite, ja prozivam i samog sebe. Meni se desi da na privatnom profilu napišem nešto i toliko mi bude mučno i onda odem i samog sebe isprozivam. I onda ljudi meni šalju demotivaciju, na primjer. Tako da evo vidi, ovi tebe prozivaju, stvarno, wow, ja se sav onako unesem. Eto, ima, desi se i to, ljudi moji. A šta ti je bio cilj kada si počeo da pišeš na LinkedInu? Nemoj ta teška pitanja, opet moram da priznam da cilja nema. Cilj mi je bio da sprdam sirotinju, ako to smem tako da kažem javno, onako da sprdam sve nas. Mislim da živimo u nekom mehuru, da kažem tako, mehuru neke ultra poslovne pozitive i savršene situacije. Ekonomski tigar u regionu, svi smo super, 20 sati radimo dnevno i srećemo babe ispred Lidla, dajemo 5 dinara za kolica i menjamo svet na bolje, znaš, i onda moj neki cilj jeste samo da to malo izvrnem, da se poigram time i da, i to je to. Nemam cilj da menjam ponašanje neko ili da utičem na neke ciljne grupe i nešto, nemojte, molim vas, i vi utičete svakodnevno na ciljne grupe, ja stvarno bih, ovaj put da se distanciram od ciljnih grupa, tako da. Da se socijalno distanciram. Socijalno distanciram, mislim, i bezbedno je, jel te? A odakle crpiš inspiraciju? Pa druže, evo jedna inspiracija preko puta tebe.
od raznih CEO-ova, znaš, CEO, ovaj CEO, onaj, svako ko otvori agenciju na obroncima Kosjerića je CEO i onda počne sa deljenjem motivacionih govora, opštih mesta, znaš. Ako danas hoćeš da pobediš, moraš da ustaneš iz krevete, budeš najjači. To je meni svakodnevna inspiracija. Nepresušno je. Nekad imam, nemam neki kalendar, ali imam pun folder screenshotova. A i ljudi mi šalju svakodnevno. Je vidio ovog, vidio onog. Danas su mi poslali nekog lika. Išao u saunu, pa podcast, pa teretana, pa čitao knjigu, pa seo da radi, pa sad će strategiju da nam priča. Pa druže, ja imam dvoje dece, brate, ja to sve da uradim, sad biste mi pomen držali, ne podcast, razumeš, ovo je... Ali, jednu stvar si krenuo da zagrebeš, a to je, ti si u prvom delu je bio hustle CEO, podcast i ostalo, da. Ali onda si u posljednje vreme recimo krenuo da inoviraš, kao sad imaš recimo webinare, otvorio si svoj webinar, je li tako? Tako je. Onda si lansirao svoje proizvode, je li tako? Tako da u suštini, postoje stvari koje ti vidiš, nije samo neki CEO koji kao hustle, nego kao postoji šira neka tema kao koja te kači. Tako je, tako je. Trudim se zaista da pratim... Pa, hajde da kažemo trendove. Zvuči malo pretenciozno da pratim neke trendove, ali vidim o čemu se priča jednu nedelju dana. I onda ako uhvatim nedelju da kompanije forsiraju, a lansirali smo novi proizvod, lansirali svi nešto, lansiraju živo, poruku, hajde ja da lansiram. I onda svakog ponedeljka tako lansiram neki brand, pa je bio očaj. Pa ne znam, to je kao čaj od nane ili ne znam čega će biti. Ne, da budemo veoma precizni. O crtica čaj. Tako je, o crtica čaj. To ti je čaj. Kao aj crtica fon. Tako je, aj crtica fon, evo je o čaj. Biće ekskluzivan, naravno, mislim. Probali smo i sirće da lansiramo, i kolačiće, i kurseve, i sve, ne znam, nekako to je... Kad uhvatim te trendove, onda i pišem malo o njima. Šta više, sad smo skrenuli i u nešto drugo. Verovali ili ne, pravimo strip. Tako da, ovo je ekskluzivno samo za vas, jel te? A o čemu će biti strip kao? Ma nemam pojma. Ali, mislim da si, s obzirom na tvog CEO i saune, mislim da smo, definitivno čekam epizodu, odnosno status demotivacije o podcastima. Odnosno, demotivacija podcast. Kao to je sad, definitivno kreće hype, ono koji bi mogo da zakačeš. Da, da, dobra je ideja, vidite, dobra je ideja, ali ja sam eto hteo da zadržim anonimnost, ali kao što smo pričali, Gorane, sinoć, ti i ja na LinkedInu, svako ko prati demotivaciju, LinkedIn ga gura, onako, algoritamski, hajde zapratite ovog lika, znaš, on ne želi da znate da je ovo on, ali vi njega zapratite, što je možda i dobra stvar. Tako da podcast... Razmišljao sam o tome, ali ne znam koga bih zvao. Ne, ne, više mislim kao da treba da imaš taj fake proizvod podcasta. Aha, u smislu podcast. Koji, pošto sad jedan od mimova je naravno sad svako ima podcast i postoje stvarno jako puno. Podcast scena nam je neverovatna. Idite na podcast rasta i pogledajte kao kolika količina. Bukvalno sve što možete da zamislite, što je ikada ikoga zanimalo, trenutno ima podcast. Čak i u Srbiji. Ali ti u stvari, pomenuo si sad neke stvari, ali... Suštinski, ti uglavnom postavljaš tekstualne statuse, je li tako? Tako je, tako je. I zanimljivo je što u stvari to odlično radi. Kao ljudi se kao, ljude to zanima, iako je to samo za Boga dosadan tekst, je li da? Pa da, da. Neskromno ću reći da zanima to ljude. Ja radim i kao copywriter i onda meni je profesionalna deformacija da pišem. A i ne umem da radim ni u jednom programu za dizajn, tako da vam montiram u Canvi, jedino što sam montirao poslednji put je Gary V. Bonsek i neka vrata, kad smo pravili Gary V. Video sam to, odlično si radio. Vidi, to je vrhunac mog dizajna, ako je to odlično, hvala ti Gorane, evo smanjit ću, pojačat ću Slavicu u streamu narednih mesec dana. Ali, to je vrhunac mog dizajna, eto. Tako da, uglavnom pišem i ljudi to čitaju, reaguju, dopisuju se sa mnom, što je... I meni je interesantno, ja sam mislio da oni dugački statusi koje pišem kao poeziju, namerno, onako, tri reči, jedan red, znaš, da bude misao. Ali imaš te trenutke, mislim, vidi se da si copywriter, to si, provali se posle dosta brzog vremena. Recimo, postoji taj trenutak, nešto si, pisao si neki status i onda ima, kao, pisali su nam da radimo oglašavanje na stranici.
Mi nikad ne bismo radili oglašavanje na stranici. I onda kao, još tri bita i onda Molera i Miroslav 30 godina 060 i kao nastavlja se dalje. Što bi bilo onako... Ovi, kao, baš si ga pogodio onako kao onaj ritam kao, koji treba da bude u tekstu. Opa, hvala ti, mislim. Ja sad moram da se zacrvenim za kameru, ovo je, da se sakrije malo, ali hvala ti, Gorane. Ne moraš više da mi se ulizuješ, ja stvarno neću te spominjati. Ne, moram da budem veoma dobar, zato što je sve što je potrebno da uradiš da bi me uvredio, jeste da naglasiš Gorane malo drugačije. Da znam da misliš na Gorana sa demotivacija, ne na mene. Da li pratiš neke stranice koje se bave sličnom tematikom kao ti? Najiskrenije, da. Da. Da, u početku nisam, u početku je to kao krenulo spontano, ali kao i svaki malo nabeđeni građanin sam razmišljao, pa daj da vidimo da li neko fura istu ideju, zapravo ih ima mnogo. Pratim nekog lika iz Britanije, neki Mike Winnett, on je prvi demotivacioni govornik, tako je sebe opisivao i on je krenuo s tim, ja sam jedan status ukrao od njega, evo ovo ekskluzivno i ja kradem ponekad. Nekad Gorane. Na, ne, vidi Gorane. Ukrao sam jedan status. Ali da, ukrao sam u njega jedan status, ne znam, nešto sa nekom decom, pitaš decu, pa nema pojma, pa ti dete kaže nešto blentavo, tipa svrbi me nos i ti izvučeš iz toga prodajnu pouku. E, tako sam, eto, taj Mike Winnett, postoji onaj Coffeezilla, mada on je ozbiljniji, on raskrinkava online guruje, malo ide dalje od demotivacije. Ima nekoliko ljudi koji se isto time bave, idu kontra. Imaš, ovaj lik se zove Market Tunist, on radi isto strip, ali njegov, on se bavi baš marketingom konkretno. Ovaj, takođe je ono, dosta popularan na LinkedInu zbog toga što je, ono, bez obzira što je šaljiv sadržaj, nekako je tu dobar kontekst. A u stvari najpoznatiji, mislim da ljudi verovatno znaju to, to je Dilbert. Znate taj onaj strip, to je onaj strip slika sa naočarima i onda ima kravatu koja ide ovako na gore. Aha, da, znam. Jako malo ljudi zna da se zove Dilbert, ali svi su videli neku vrstu. Dilbert je bio ono prva neka, mislim, bar ja pamtim kao neku prvu borbu protiv korporativnog apsurda. Ono, ali opet možeš da onda nastaviš i u stvari The Office, jel tako je, kao jedno od najvećih, kao isto ono, igranja sa korporacijom, pa i onda na kraju krajeva, jel, Homer Simpson koji, a on je i korporacija i kapitalizam i sve se to prepliče, ali recimo takođe mi je zanimljivo, pošto sad realno Goran, sad demotivacije, ne Goran ja, ovaj je takođe mora da bude i celebrity i influencer, jel tako? Tako je. Znači on je i CEO, influencer i sve odjednom. I onda Gorana u stvari kači i ceo talas protesta na influencere, a onda imaš sad ljude koji to rade konkretno. Recimo ja pratim neku devojku koja to radi stalno na, ovaj, na TikToku i onda ima svaki dan napravi svoj influencer's routine. A ono, mislim, kao, ne bih rekao kao da su sve to isti fazoni, ali to su ono mimovi koje ljudi konstantno ono, ovaj, vrte, koji su vezani za taj ono, hustle, život, ustao sam u 6. Onda sam išao da trčim malo u teretani i do 8 sam već zaključio ono, 3 posla jer so cool. Da. Imam ja da vam preporučim jednu dobru stranicu, na Twitteru je, i zove se Crap on LinkedIn i to je bukvalno riznica haslerizma. Jer oni objavljuju screenshotove sa svih mreža, ono, LinkedIn, Instagram, Facebook, screenshotove objava tog tipa, ustao sam, trčao sam, bori se, moraš da grinduješ od ranog jutra i tako to. Bukvalno ono, samo uđeš i scrolluješ i čitaš i diviš se. Da. Dakle, ono, baci pogled. Hvala na preporuci, zapratit ću. Mada sam Twitter izbrisao, meni je ono leglo toksina, ne, leglo haslerizma. Ne mogu, znaš, ono, uđeš i onda predsednikam. Da, ne, zglaznemo sad u politiku, ali u svakom slučaju uđeš i čitaš politiku cijeli dan, pa ne mogu. Ne, ovo je dobra stranica jer možeš da vidiš gomilu tih motivacionih objava, kakve su se primile i kod nas. Ono, verovatno znaš to, sedim ispred Lidla, vidim, nemam pojma, žena nema 5 dinara za kolica, da, ili razgovori sa detetom od 4 godine i slično. Da. Je li imaš nekog favorita od tih? Od svih tih.
definitivno baba ispred Lidla, to mi je, ja ne znam, favorit. Ja se izvinjam, babu ispred Lidla sam propustio, možete da mi... Vi ste toliko puta rekli i u pripremi ono baba iz Lidla i kao prelazite preko toga, a ja sam onaj lik što ne konta šta se dešava. Evo, uputit ćemo. Znači šta je bilo sa starijom gospođom ispred Lidla? Opa, ko će od nas dvojice? Mogu i ja, ajde, nema problema. Ma, izašao je neki status o nekoj babi ispred Lidla, lik prolazi, baba stoji ispred Lidla i plače, ne znam šta radi, traži žena 5 dinara za kolica. I sad opisuje on sve, da je to slikovito, bakuta, super obučena, kakvi smo mi to ljudi postali, niko da stane. I on stane i daje, znaš, i sad, zar toliko nemamo ljudskosti? Sad, meni je to tako bilo... Bljutavo, ljudi moji, mislim, lepo, okej, okay, dao si babi 5 kinti, ali brate, na LinkedIn, aj stavi, mislim, ne znam, ja, možda sam i ja blesav, ali... I... Ne, mi smo blesavi, to sam siguran, sad mi je jasno šta je bilo, ali LinkedIn je trenutno najveći haos od svih društvenih mreža. Ja mislim da niko živ ne zna šta treba se radi na LinkedInu. Znači, imaš, na LinkedInu sad imaš ono, ljude koji su postali LinkedIn influenceri, pričat ćemo posle to o tome postoji. Kako to... Pa, zavisi. Znači, zavisi šta smatraš influencerom. Znači, postoje ljudi koji imaju jako puno lajkova. Dobro. Ali to ne znači da si influencer ako imaš jako puno lajkova. Postoje ljudi koji su bukvalno tu kao da koriste Facebook. To je postoje neki, ono, alt Facebook, razumeš, kao da ljudi koji se tripuju da su profesionalni, ali onda bukvalno postavljaju sadržaj koji su svoji selfie i tako te da. Stvari. I ja bukvalno ne verujem što vidim. Onda se vratila ona stara taktika, ako se sećate, kad je Facebook počinjao, ne znam koliko si ti bio u branši tada, ali tada su postavile su stranice koje su se zvale forvarduše. I ti onda uzmeš nešto sa 9gaga ili sa Vukajlije i postaviš to na svoju stranicu i ti si, to se tad zvalo, kurator sadržaja i ti kao ljudima ono omogućavaš da oni vide neki zanimljiv sadržaj, a to su sve te ono babe iz Lidla ili ona tužna deca u Africi ili znate oni proizvodi koji će kao da promene svet, ali nikad ništa ne promeni taj proizvod. Da. E, postoje takvi ljudi i sad postoje recimo meni svaka devojka sa kojom sam pričao, svaka prijateljica mi kaže ja ne mogu da živim na LinkedInu od ljudi koji me muvaju. Kao, to je ono, ja ne znam, mene niko nije, ali then again, ja nisam kao žensko, tako da, ono, više ljudi mi je reklo kao, bukvalno, ono, priđu ti sad održavaš neku, ono, komunikaciju jer misliš da se nešto poslovno desiti i onda samo, bam, kao shvatiš da, ne, to nije uopšte motivacija koja se dešava. Tako da, LinkedIn je, ono, trenutno, apsolutni haos, ja bih rekao. Da. Da, načuo sam. I onda, izvini, imaš i tebe. Ti si tek do na haos, jer si ti sad komičar. Šta ćeš ti tamo? O, pa mogu ja i da se sklonim, ljudi moji. Samo. Meni je najinteresantnija ta pojava tih motivacionih pričica, koje često postanu mimovi. Bukvalno, omiljena stvar mi je one objave gde pričaš sa detetom. Tipa, nemam pojma, razgovarao sam sa svojim sinom od 4 godine i onda ti on otkrije neku veliku istinu i to se u toliko varijacija posle proširilo po mrežama, ono, to me baš zabavi svaki put kada vidim. Da, da. Mislim da to postoji i na Bored Pandi, čak neki kao ono, best of svih tih. I da onda je bio prvi kao, shut up Karen, she didn't really say that. To je odličan. Da, da. Ali meni je recimo od njih postoji druga taktika od koje ja ono dobijam ospice, ti nisi još pokupio to, ali to su ljudi koji primete da se nešto desilo i onda kažu, recimo baš skoro, LinkedIn je uveo storije, šta vi mislite? I kao ispod ljudi, znaš ono sad ono, 50 komentara, ja sam u fazonu, spužvo za engagement. Kao, neću da ti kliknem, ne, nema šanse. Neću ti reći šta mislim. Da. Kao, ideja je ona, da si upao najbiće ono što želim da ti kažem, neću da ti kažem, pošto ni... Znaš, ono, ljudi su u fazonu onda, tipa, veoma zanimljiva mišljenja od svih učesnika, kao. Šta ti mi, ono, kao, ono, poenta je da kao dođeš ovde da kažeš, ono, da pomeriš ljudima, ono, razumevanje na neki način, šta ti misliš, zašto to misliš, kao, daj nešto konstruktivno, a ne, ono, vidi, desilo se, pitanje, a sada, vi, studio? Da. To znači da ti se više sviđaju ti sadržaji gde ljudi lažu,
ali imaju neku poentu. Pa, zato što ja, ono što mene najviše od svega nervira, njega najviše nervira ljudi koji su pokondirani, ali mene više od toga nerviraju ljudi koji su nekreativni, a žele da budu kreativni. I onda zbog toga mene trigiruje to da, kada vidim da neko pokušava, znaš, kad god neko pokušava da se, ono, kad vidim da ima nešto puno lajkova, recimo na LinkedInu, ali vidim da ne vredi nečemu, malo me to zasvrbi, zato što sam u fazonu, ne zato što kao sam ljubomoran, nego kao njega volim kad vidim jer kao originalne su stvari, on je kreativno nešto smislio, ali kad vidim da je neko dobio nešto na forwardušu, na primjer, onda ispizdim, znaš. Ili kada ljudi imaju nešto što se zove lažni outrage. A to recimo objasnit ću preko primjera sa Facebooka. Znači, moj feed je bio ono, svi su u fazonu Senke nad Balkanom, najjača serija srpska ikad, ludilo mozga, morate da pogledate i tako dalje. I onda odjednom vidim osobu koja je, ne znam zašto toliko ljudi pljuje Senke nad Balkanom. Baš mislim da je došlo vreme za nešto novo i kao da ne bi trebalo da ona upadamo u stare fazone i kao zašto ono, na RTS-u i dalje ne gledate ono srećne ljude zato što ne možete ništa novo i tako dalje. I udri čovjek drvlje i kamenje. Ja sam u fazonu, protiv koga se ovaj čovjek ono digao na revoluciju kada ono nisam vidio jednu osobu koja je rekla da su Senke loša serija, bukvalno. E, to je ono, imaš taj fazon ono, gde su ljudi u fazonu ono, što si ti rekao, opšte mesto. I onda neki ljudi nam govore da treba da tučete svoje zaposlene. Ja kažem, zaposlene ne treba tući. I kao, bravo. Svaka čast. A čekaj, šta mislite o onim ljudima koji počinju svoje statuse sa često me pitaju? Meni su to najmiljeniji, jednostavno, ko te bre Slavice pita, nikdo ništa ne pita, mislim, ali znaš, često me pitaju nešto. A zašto misliš da ljudi toliko lažu? To je dobro pitanje. To je dobro pitanje, moram da priznam. Ne bih smeo sa sigurnošću da kažem da ljudi lažu. Mislim da bi to bilo prejako možda reći da lažu. Ali mislim da ulepšavaju. Mislim da nam mreže daju, naročito LinkedIn svojim algoritmom, daju nam dosta mogućnosti, ja mislim prvi put u istoriji možda da možeš da napraviš jedan tako mehur, da možeš da stekneš utisak da si bitan. Da daš sebi bitnost kroz lajkove, engagement, kroz stotine komentara ljudi koji isto traže engagement, što ti kaže spužva za lajkove, engagement, što si rekao. Mislim da ljudi ne lažu, nego prilagođavaju priče svojoj percepciji, prilagođavaju svojim ciljevima. Znaš, iskoristiti dete za objavu, mislim, emocionalni apel, jednostavno, hoćeš ljudima da pucaš na emociju da bi ti lajkovali. Mislim, okej, ali... Ali mislim da je posebno problematičan LinkedIn za to što pričaš, zato što na LinkedInu, ono, pošto je LinkedIn profesionalna društvena mreža, onda ljudi nekako, znači, osjećaš se kao da si ti nešto uradio sad zaista. Kao, dobio sam 100 lajkova na LinkedInu. Good for you, so? Kao, ne, postoje ljudi koji su jako poslovno uspešni i nemaju LinkedIn profil. Da. U stvari, verovatno većina kada pogledaš, ono, top CEOs i tako dalje. Kao, Bill Gates koji ima svoj LinkedIn profil, sigurno ne vodi svoj LinkedIn profil, vodi ga neka Slavica od njegova, jel? Ili neki Goran. Ali kao, postoji to, i to te još dodatno onda gura da budeš đubre. U smislu, kada sedneš da napišeš LinkedIn post, ti ne razmišljaš o tome kako ja da podelim nešto zanimljivo sa mojim, ono, sa mojom sirotinjom, jel? Nego razmišljaš o tome kako ja da dobijem ovde nešto za sebe. Ovo je ipak LinkedIn. Kao to ga razlikuje ono dosta od Facebooka. I recimo, ja često imam taj problem. Kao, sa jedne strane, ja znam da hoću da kao ponudim nešto cool da ljudi vide, a sa druge strane, u fazonu sam, čekaj. Na kraju ja ovde treba nešto da konvertujem, jel? Kao, ipak ja treba ljudima da prenesem neku ključnu poruku. I recimo, baš sam sad skoro objavio status koji me onako baš svrbeo, a to je bilo, Miloš je radio neki intervju za Netokraciju i sad radilo se o praktikantima. I mi smo ono, stvarno jako, ono, taj program prakse koji smo napravili, toliko ono, smo promišljali o tome i lupali glavu da, ono, kad bilo ko priča o tome, ja sam u fazonu, ja sam ovo iskopo ko ono Marko, znaš, ono, drumove. I sad postavljam to i onda su, ono, način na koji sam ga postavio je bio da kažem koliko je praktikanata u stvari prošlo kroz taj. I onda sam shvatio da sam na kraju ispao najgore đubre zato što se falim. Kao, razumeš, kao, sa jedne strane ja sam hteo da kažem, vidi, ovo radi zaista, mi smo ovo, nismo ovo sad lupetarali, ali kad sam pročito šta je ispalo na kraju, je ispalo, ono, vidi ga, ovo je, ono, kao, ne znam, praktikanata. Sam sebe bi popljuo, bukvalno, sam sebi bi dao dislike.
Ali to je zato što u nešto u LinkedInu, ono, u toj postavci stvarite onako, pored toga što si ti rekao, kao na to dodaš još pritiske koji su ono profesionalna društvena mreža i tako dalje. To baš onako ti ogadi život. Da, ali i model društvenih mreža je takav. Ti u suštini šta god da postaviš, da si naj... Da, ne znam, da najmoguće nevino, najnevinije, ne znam da li može to da se stavi u superlativ, ali da tako nevino nešto staviš, opet je mreža napravljena tako da ti da to društveno odobrenje, kroz lajkove, kroz komentare, neko će ti pustiti poruku, ja što se slažem s tobom, znaš, nekako je napravljeno tako, da ne možeš ništa da postaviš, da ne dobiješ nešto nazad. Tako da... Pa da, generalno na svim društvenim mrežama mislim da ljudi žele da se pokažu u nekom ono, boljem tako svetlu. Tako je, da. S tim što je na LinkedInu to stavljeno u poslovni kontekst, a onda ti želiš da što više ljudi to vidi i onda skontaš otprilike šta najbolje prolazi na mrežama i onda dobiješ tog nekog Frankensteina na LinkedInu ono, kao poslovne objave, ali opet ono, ima neke motivacije, nešto što može da bude viralno. Ono što bih ja dodao, na to smatram da je bitno, jeste ta filozofija ličnog brenda. Mislim da je to malo sad skrenulo u neke devijacije, više to nije lični brend, to je sad kako ja da napravim da ljudi mene vide na određeni način, ok, što ispada u neku definiciju ličnog brenda, ali hajde da prikupim što više lajkova, što više ljudi da ubedim u nešto. I kad zagrebete malo ispod toga, vi ne nađete ništa, retko. Kod malog broja ljudi nađete zapravo nešto iza tog brenda, iza te slike koje oni kroje za javnost. Imam primjer za to koji je užasno depresivan, ali moram da ga iznesem sad kad si uveo na ovaj šlagvort. Video sam jednu LinkedIn objavu, lika koji je... znaš one ljudi koji stavljaju svoj LinkedIn bio, stavljaju emojije, pa ima neke munjice, pa je onda bio influencer, growth hacker, ne znam šta. Ali objava je bila ta da ako znate bilo koga kome treba bilo šta što on radi, da ga kontaktirate, jer od COVID-a on, kao od kad je počela pandemija, kao presušio mu je posao i kao ono, bio je jedan iskren apel. I kao prva stvar koja mi je bila onako kao da me neko šutne u stomak u smislu, ok, čovjek očigledno mu je frka. A onda sam ono imao double take zbog toga što, ali čovječe, kao ti si, kako si ti onda influencer? Kao koga ti influencuješ ako u trenutku kad sad ne možeš nađeš posao za sebe? Mislim da postoji gomila tih, ono, kao... Ljudi se frljaju s izrazima jako puno, a na kraju pitanje je šta ti to u stvari da na kraju, šta ti stvoriš od toga. Tako je. Opet, gde je konverzija toga, jel? Tako je. Mislim, ono, standardna priča, šta će meni 5000 lajkova ako od tih 5000 ljudi ja ne mogu nijedan posao da sklopim, na primer. Mislim, ako navodim u konverziju. Si dobio nekad posao preko demotivacije? Preko demotivacije? Posredno da, i to prekjuče, zapravo. Tako što je neki lik, i Bane, ako slušaš ovo, nije trebalo da im kažeš. Dakle, tako što je neki lik Bane rekao ljudima da sam to ja i onda su oni htjeli da sarađuju sa mnom samo zbog toga. Eto, to je jedino da ja znam ovo sve. Drugo, čak sam napravio i neki mini website i nešto. Uglavnom mi ljudi šalju... Pretnje smrću. Pretnje smrću, da. Dešavalo mi se mi prete batinama da znaju gde živim. Lik mi je jedan poslao i PIB i matični broj firme. Zato što ja sam ostavio neki mail, imao sam intervju u Netokraciji, a tad tu je negde tu ostalo i onda je neko to iskopao, ne znam kako. I onda su mi ljudi slali tako matični broj firme, moju adresu, znaju oni gde sam i tako dalje, znaš. Mislim, imate svakojake ljude. Ja mislim da se mnogi brendovi bore sa tim, sa užasno destruktivnim likovima koji ne shvataju šta. Kako ti reaguješ, kako se suočavaš sa tim negativnim komentarima? Ako je javno, pa stvarno se trudim da ih da odgovorim u stilu demotivacije, najkraće moguće rečeno. Ne, nema tu smisla dolivanja nekog drugog ulja na vatru sem onog koje ti oni služe. A je moguće da ljudi i dalje to ne kontaju, ono da javno ti se ti pišu bilo šta, misli, to je kao, nemoj hraniti trola, ali ne, ovde si ti zapratio trola i sad dolaziš... Da, i onda... Ili možda oni tebe kontratroluju. Ne, znaš, to je... Kao što su... A ja dođem kod tebe i kao, ja sam Goran, ja ne razumem što ti mene prođeveš i tako dalje.
dešavalo mi se da mi nije bilo jasno da li ljudi mene kontra troluju. Kao onaj Slobodan Linarević. Ja, brate, ne znam da li taj lik nekog troluje, da li staje s njim, ima, možda ima čovjek neki problem, možda mu bude dosadno u penzije, pa ajde da pravim gluposti, ali bilo je ljudi kod kojih sam mislio da me kontra troluju, ja uletim u spiku i onda se ispostavi da si situacija malo zakuva, zato što kao znam gdje živiš, imam ja ljude u Novom Sadu, tako mi ostave te poruke i onda ti sad već ne znaš da ću ja dobiti batine zbog ovoga. Ali dobro, nikad kucnem u drvo, u karton. Ovo nije drvo. Hvala, Gorane. Ali da, hvala Bogu, nije se ništa dešavalo, da kažem da sam bio ugrožen na neki način. Ali evo, nedavno mi se desilo. Javio mi se lik i sad ja mu odgovorim na komentar i on kao, kad smo ti i ja prešli na ti? Znaš, kao se mi znamo, pa smo prešli na ti. Ja sam mislio, možda se lik sprdo, znaš. Ti reci, nema mi ja, u demotivacija. Da, demotivacija, nije demovavacija, znaš. Demovivacija, ne znam ni kako bih ga rekao. Znaš, kao, otkad su ti i ja prešli na ti, znaš. Do buroz, okej, znaš. Evo idem u katastar po dozvolu, mislim. Ove, mi smo u stvari zvali smo Negujmo i zvali smo Apstraktne viceve. Uh-huh. Znači, pazi, Apstraktni viceve, ja stvarno, ono, pratim jako puno tu stranicu. Ja ne znam da li su oni nekoga konkretno lično uvredili, ali oni su bukvalno bili kao, ne, u stvari, mislim da mi ne, izvini, užas i postmoderne, mislim da su nam odgovorili. Okej, oni su malo konfliktni, ali oni su bili u fazonu, mislim da ne kontaš, kao, mi dobijamo pretnje smrću poprilično regularno i kao, mi ne želimo da se kao nađemo u kao podcastu. Kao, Apstraktni su samo rekli, ne mogu ja, ovaj, ne znam šta je bio razlog. Ali da, ljudi ne vole te kontraše generalno. Kao, kad kontriraš ono, onome što je kao konsenzus, ovaj, obično nagaziš nekome na žulj. Čak i tim likovima koji su ono, najgori su u stvari ti koji su random. Znaš, da. Nisu ljudi koji ti, tipa kad isprozivaš nekoga konkretno, pa se taj neko žacne. Ono, tu, ono, ti ljudi koji se žacnu nešto konkretno, oni su obično, znaš, imaju ljudi interes zašto su se žacnuli i onda možeš s njima da razgovaraš na neki normalan način. Ali ti ljudi koji se žacnu neku totalnu glupost, to je ono, samo jedna ono, anarhija od čoveka koji je došao na stranicu i sad će da ono napravi haos. Da izliva frustracije na neki način. Definitivno. Recimo to baba iz Lidla, eto, to bih istakao. Ja nikad ne ostavim ime ljudi koji pišu te statuse. Nije mi korektno da sad neko njih pljuje lično, nego ajde da se pozabavimo statusom, da se malo ismejemo i to je to. Međutim, lik se sam javio. I to je najveća greška, zato što ima dosta ljudi koji prate pasionirano demotivaciju, sad ću to reći neskromno, ima jedan broj ljudi koji voli to što radim i aktivno učestvuje ispod gotovo svake objave. I onda je on uleteo u osinje gnezdo. On je počeo, ajde, prozivajte me, ne znam, anonimni ste i tako dalje, ne znam, nešto, lik se sav uspalio i došli su njegovi botovi i onda su i oni uspalili. I onda ih je zatrpalo 100 komentara drugih ljudi sa demotivacije. Moj mali demot komunci. Ajde, pređemo na lepše teme. Na šta tvoji, kako si ih nazvao? Demot komuna. Okej. Okay. Na šta oni najbolje reaguju? Na šta najbolje reaguju? Čekaj, imam bolju ideju. Demotinacija. Demotinacija, ooo. Pošelji mi fakturu posle. Mic drop. Šutni taj mikrofon. Samo mi pošelji fakturu, sve okej. Vidi, ja sam demot komuna, sam ih zvao, zato što kao komunjare, pa ne znam, pa šetamo goli po livadi, gledamo u Slobodana Mlinarevića i to, ali nije, demotinacija je, odlično je ovo, znaš, možda umjesto SS stave DD ovdje, znaš. Daniel demotivac, strava, sviđa mi se. Ne znam šta bih posebno istakao na što najbolje reaguju. Možda na hasal objave iz kancelarije fiktivne. Ja mislim da na to najbolje reaguju. Generalno. Gde ja to, ne znam, pišem, Goran se vratio s uslovne, Slavica lakira nokte i tako dalje. Mislim da na to najviše reaguju i najbolje. Ali ja sam primetio, recimo, da na ove priče sa decom,
U smislu, moj mali Luka ima 3 godine i evo sad upravo mi je objasnio, šta si rekao nešto, kao objasnio bi je zašto smo ušli u post-istinu ili kao ono, pozni kapitalizam. Opresivni neokapitalizam, neoliberalizam, nešto sam tako, taj bullshit generator sam upalio sebi i nešto tako, nam jede dušu, ali mi moramo da haslujemo i tako nešto. I onda su, šta se desilo ispod? Ispod su ljudi krenuli da pričaju svoje priče šta je rekao mali Luka. Da, to mi je baš bilo interesantno, onda su se ljudi tako uključili i dodavali svoje pričice, eto, moj sin hasluje, ne znam, od svog 3. mjeseca ili šta je već bilo, ali da, da. Mislim da bi trebalo se zadržimo na tom haslu koji, ono, mislim da je highlight tvoje stranice generalno, kao jedna od najčešće obrađenih tema. Možemo da definišemo prvo hasl. On trenutno označava, znači, ono, preveliku fokusiranost na rad, po cenu čak i da žrtvuješ ono, najosnovnije potrebe poput sna, ono, generalno tog life-work balansa. Pa šta ti misliš o haslu generalno? Vidiš, hasl je za mene filozofija, znaš, to ne možeš da definišeš, nego da doživiš, znaš, to je koncept. To je životni stil. Životni stil, znaš, kako ti kažem, mi koji nismo haslari to ne razumemo. Znaš, to je... Ko bre ovdje nije haslar? Ništa, ne moraš onu fakturu da šalješ. Ali da, mislim, šta mogu da mislim o tome? Kao hustle, ajde, prema mom mišljenju, dolazi, ok, iz zapadnjačke kulture, preduzetničke, gdje svako može uz malo više truda da postane šta god, ili milioner, ili ne znam ni kako bih to najbolje definisao šta sve može da postane. I on u biti ima možda neke zdrave osnove, ajde, svakog dana malo radi na sebi, malo sitne posliće, malo preguraj preko 8 sati da bi nešto postigao. Međutim, sad smo ušli u, što bi Ognjen Vuković rekao, za one koji ne znaju, Ognjen Vuković je jedan od naših najpoznatijih, možda dropshipera, ja ga poznajem kao dropshipera pa sad. Što bi on rekao, ulazimo u taj hustle porn, jel te, baš postajemo preopterećeni time da konstantno i preterano radimo, čak i kad za tim nemaš potrebe. Meni je jasno da se neko bori da, izvini što ste prekinuo, meni je jasno... Nisam ništa izgovorio. Vidio sam da otvaraš usta i... Ali primetio sam da ljudi okay, koji prave svoj posao, oni i moraju da rade možda malo više. Znači, ja sam preduzetnik prvih godinu, dve, bilo je tu naravno i prekomernog rada i hajde juriš klijente, javljaš im se na telefon i u 10 uveče ako treba, da bi stekao prvu bazu ljudi. Ali mislim da je svima nama cilj da u jednom trenutku izađemo iz hustle moda. Ali to je sad baš postalo preterano. A šta misliš, zbog čega je ta hustle kultura postala sada toliko popularna? Najiskrenije, ja nemam odgovor na to pitanje. Mislim da je tako nekako privlačna. Jednostavno je privlačno. Svako može svoje lično nezadovoljstvo, ali da sad ne zalazimo u psihologiziranje previše, ali svako može svoje lično nezadovoljstvo ili možda neki neuspeh da pokrije činjenicom da nije dovoljno haslao. Da kažem tako, eto, sad ne ide mi posao, a treba da haslam sad još 20 sati, nisam dao dovoljno od sebe. Mislim da to zapadnjački preduzetnici dosta forsiraju, ovi barem koji su u spotlightu, recimo Gary V i tako dalje. Svaka čast njima, ljudi rade svoj posao, super. Ali potenciraju previše i osjećaj krivice. Znaš, ti si radio danas samo 20 sati, pa ti si čovječe, propašćeš, znaš, ništa tebe nema ništa. Znaš, tako da mislim da je zato taj hustle privlačen, nekako svaljuje svu odgovornost na tebe, kao da ne postoji spoljni ekonomski faktor, kao da ne postoji društvo, kao da ne postoji industrijski trendovi. Kao da svi ti ljudi koji su se obogatili ne žive u Kaliforniji u vreme tako kada je se dešava ekspanzija Silicon Valley-a. Nekada, sad će deda malo da vam objasni kako je to izgledalo nekada. Da čujemo šta ima Goran CEO da kaže. Aj, sad CEO. Miloš je u stvari nekada govorio, često je koristio reč hustle, u pozitivnom smislu. I nekada je hustle značio kada imaš problem, ishasluj način da rešiš taj problem. To znači, pozovi čoveka koji možda nešto ima, razmisli da li možeš da ono, odeš do nekoga, tipa, sećam se, trenutak, mi nalazimo animatora, ali on nema svoj komp, mi pakujemo naš komp, idemo na Voždovac da on izanimira, da bismo sutra, ista priča, počinjali tek sa firmom, bilo nam je neophodno da taj klijent bude happy. E sad, druga stvar koja se dešava, zašto mislim da kada to postaje
preterano. Znači, tačno je, to, ono, u tom, u tom kontekstu to je pozitivan aspekt haosa. Međutim, znate onu, onu čuvenu Jobsovu knjigu, to jest to je neki, neki fanzine, odnosno neki magazin na kome je pisalo Stay Hungry, Stay Foolish. To ste vjerojatno videli negde. Mm-hmm. Ove, to je kao taj etos koji su oni svi imali u trenucima kada je došao ovaj, kada je počinjao dotcom, ovaj, tada u suštini su oni svi radili zaista 20 sati dnevno i zbog toga su napravili najveće kompanije na svetu i obogatili se. A, međutim, kao propustili su da kažu svima ostalima da ne žive u Kaliforniji, da ne žive u sred revolucije i da se neće desiti to da ono, u trenutku kada si ve, ono, kad radiš kao čovjek koji otvara restoran u Beogradu, kao nećeš imati toliku ludilo od, ono, od nagrade za to što radiš. Recimo, kada čitate Jobsovu biografiju, koju sam ja sad baš skoro pročitao, znači, to je čovjek nemogući, bukvalno, on čovjek namjerno ljude ono, melje u sagorevanje, zbog toga što veruje da oni grade nešto novo i fenomenalno. I sad, super je kad ti izgradiš jedan Apple, ali te, brak, kada bi ti bio isti taj Steve Jobs koji se tako ponaša kao u bilo kojoj drugoj firmi, recimo sad u Milutina Milankovića smo, znači, zaređajte bilo kojoj od ovih firmi koje vidite, svi bi vas gledali kao idiota, mislim, i kao stvarno biste samo ono, ljudima kreirali nepotreban stres i ono, problem. I onda je to krenulo tako, zarolalo se redom. Ove, i onda smo sad došli do toga da ono, imamo Gary Vee, imamo sve motivacione govornike koji su u fazonu you can do this i kao hustle every day. Također mislim da ono, postoji taj neki društveni kontekst koji se dešava, to je sad realno živimo u materijalnom društvu više nego ikada do sada, odnosno da. Kao klinci koji danas na YouTube-u nije kao samo hustle, nego je ono fleksovanje do besvesti, da li sam ja kupio ovaj sat, da li ja imam ova kola i tako dalje. Spomenuo si Gary Vee, volio bih da se zadržimo na njemu. Šta misliš, zbog čega je on postao toliko popularan? Zato što je galamdžija, definitivno. Mm. Jednostavno galamdžija. I on je provalio kako rade svi algoritmi sveta, ne samo algoritam LinkedIna ili Facebooka. Poznat je onaj njegov vodič za kreiranje 96 komada sadržaja od jednog videa. Tako da mislim da je on uspeo da postigne ono što je možda i san brendova, jel te, da dopru do što više umova na ovom svetu. To je on i uradio i iskoristio je na sve moguće načine. Ono što meni smeta jeste što on ne naglasi nikad da on sad iza sebe za kreiranje sadržaja ima cijeli tim. I da za to što on radi bi svako od nas morao da angažuje cijel tim ljudi, inače bi cijeli dan provodio u samopromociji. Tako da mislim da je zato postao popularan jer je postao sve prisutno dostupan. Dobro, ali pored toga što je galamdžija, on je nekako, tačno tog nekog uzrasta da ljudima od 18 do 30 godina deluje kao neka očinska figura, a s druge strane ono i u svojim nastupima baca fuck shit, znaš, i te reči sličnog tipa i onda deluje kao neki cool ćale i kao povrh toga kao i bogat je. I onda meni a jel jeste bogat? Da li je bogat stvarno? Mislim, kao, s obzirom na nekog kome su puna usta haslovanja i radi 20 sati dnevno, koliko je on zaista bogat? On ima VaynerMedia, što je jedna od, kao, uspešnijih agencija trenutno u Americi, ali kao ima 120 ljudi, kao, postoje ljudi koji mnogo manje hasluju nego on, imaju mnogo više para. Izmislili su, mislim, kao, njegovi najveći uspesi su, znači, VaynerMedia i onaj Vine.com, jel tako, to mu je, da, on se kupio onaj sajt sa vinima, jel da? Kao, naš, Gary Vee, s obzirom na buku koju pravi, mi nije neko ko je kao izlomio život, znaš, ako ćemo pričamo o haslerima koji su izlomili život, onda bolje pričamo o Elonu Musku. Pošto je Elon Musk je, kao, njegovi lični nastupi, duvanje kod Joea Rogana, razbijanje prozora ovog Tesla taka, to su sve njegovi haslerski potezi koji direktno utiču na cenu jedne od najvećih kompanija na svetu. Znači, ako pričamo o haslu, postoji ono, Musk, postoji dva mesta prazno i onda možemo pričamo o Gary Vee-u i o tome da li on sad, kao, koliko je on uspešan. Meni nije to samo razlog.
Meni je razlog što Gary Vee ipak ima, čovjek zna neke stvari. Mislim, mi i često tweetiramo na njega. I ima ono, on je jako dobro zato što nema dlaku na jeziku i on izađe i kaže ono svima glupiste, tačka. I tipa, mi imamo tu, pošto radimo, jako puno radimo digital marketing. I onda objašnjavamo klijentima, ali kao koliko vi novca trošite na billboarde, koliko novca trošite na digital, i onda dođemo, ovaj, kao objašnjavamo se oko toga, a Gary Vee izađe, pokaže dva slajda, ovoliko ljudi bleje na internetu, ovoliko smo potrošili na internetu, ovoliko smo bleje ovaj, u saobraćaju, ovoliko smo potrošili na billboarde, šta radite? I kao, ono, objasni ljudima. Ili tipa za mobile oglašavanje, kad je objašnjavao kao zašto je 8 puta veći click-through rate na mobilnim oglasima, zato što ljudi imaju debele prste. Onda, kad je objašnjavao kao kako se pre-roll, ono, fine, video sam tvoj brand i sada ga mrzim, šta ćeš sada, na primjer. Posljednje čega se sjećam što je uradio je napravio je onaj, znate onaj grid koji na Instagramu se uvek pravi, koji jako lepo izgleda samo kada ga klijent i agencija pogledaju. A to je ono, naš 9 pločica, 9 postova na Instagramu, kada se spoji sve izgleda prelepo, ali ono što ljudi vide na feedu je jedan onaj gornji levi ugao gde ima ono deo kabla i ono prazna skroz pozadina. I onda je kopi za to je bio, to jest na njegovom tom feedu je pisalo "Don't use your Instagram as a gallery." I kao, ono, nemojte da razmišljate samo o lepoti postova koju pravite, razmišljajte o nečem, ono, razmišljajte o tome šta vide ljudi, na, ono, šta im komunicirate zaista. Sve su to dobre poente. Čovjek nekad, znači, zaista, ono, znaš, on je čovjek koji, ono, znaš, nisu to sad, ono, slomio je život poente. Ali daje mu dovoljno kredibiliteta da kada onda krene da dalje ovaj priča, da onda ne možeš baš da kažeš da je totalni ludak i da ga totalno dismisuješ. Tako da ima taj neki balans. Dobro, a da li to radi? Kao? A šta znači radi? Šta ti definišeš kao radi? Da li... Pošto da li on ima puno followera, pa evo nas trojica u Srbiji pričamo o njemu, znači radi. Je li to ili je kao da li je on uspeo da i motiviše nekoga? Odnosno dajte mi jednog milionera koji je postao milioner tako što je slušao Gary Vee sadržaj, to jest postao. Tu mi se sviđa, tu bih se zadržao, možda bih čak i to istakao. Ja ne znam milionere koji su postali, ja ne znam, to ne znači da ih nema, ali ne znam da li ima milionera koji je slušao Gary Vee i postao milioner. Ako neki milioner sluša podcast, nek se javi demotivaciji. Tako je, javite se, prozivaću vas, obavezno se javite. Ali imaš, objavio si baš skoro ovaj članak koji kaže tri pravila svakog Gorana da bude uspešan, ne čitaj savete za uspešne ljude na LinkedInu i radi nešto. Tako je, i to je jedan od saveta zapravo Gary Vee-a, što je najžešće. Ovo sam sad otkrio i više nikad. Znači, potvrdili smo sve pointe koje smo već izneli u podcastu upravo, znači onako kaskadno. Ali, otkriću još jednu stvar, i ovo stvarno ste sad čuli, i ja mislim da prvi put pričam o ovome javno, naročito u svojstvu demotivacije, ali recimo pre nekoliko godina kad sam tražio prve klijente, i naletim ja tako na kratak video Gary Vee-a gde on odgovara ljudima kako naći prve klijente. I sad on kaže nešto u fazonu, you have to back up your ambition. I kaže, kako? Druže, snađi se, idi radi besplatno, idi radi, budi na praksi ne znam koliko sati, radi posle svog redovnog posla, radi negde u magazinu, a 2 sata posle posla radi za nekog džabe u tom poslu u kom želiš. I kaže, za 6 meseci ti se tih 2 sata dnevno sakupi. I dobro, ja to poslušam i nađem prve klijente. Ja sam tad bio Gary Vee, Gary Vee, sve. Dok naravno, okej, okay, malo dublje kad uđeš, kad skloniš tu galamu sa strane, ne ostane toliko, prema mom mišljenju, suštinskih stvari koje su zdrave za jednu individu. Ne može svako tako. Ali eto, moram da priznam da je bio period u mom životu kad sam smatrao da Gary Vee je Bog. Eto, to niste čuli od mene, seci ovu montaži, molim te. mislim da je problem, postoji ogroman problem kada uspešni ljudi gledaju nazad i pokušavaju da objasne zašto su uspešni. I recimo, umetnici su takođe užasni kada to objašnjavaju, zato što oni skoče na ono što je njima zanimljivo. Daću ti primer za to, Einstein ima, ima neki citat da je mašta najbitnija.
kao bullshit, kao tebi je mašta najbitnija kada se ti sedite ti Niels Bohr i ono Heisenberg i Maria Curie, kao onda da. Je tvoja mašta doprinela nečemu. Kao ali vi ste svi ono vrhunski fizičari, pa tek onda dođe tvoja mašta da ti izmaštaš nešto. Tako je. Kao naš Einstein zaboravi da objasni ljudima kao ja sam u stvari znao fiziku, mislim. E sad to je problem što kao ljudi zaborave kada pogledaju nazad kao svoj put, onda kažu ma ono što je mene izdvojilo je bila motivacija. Motivacija je najbitnija, na primjer. A onda kao ne, izdvojilo te prvo to što si znao svoj posao, bio si recimo dobar copywriter, pa si onda na to bio motivisan da nađeš klijente koji su ono rešili da s tobom rade copy, pa onda su shvatili da ti to znaš da radiš i onda ti se stvari zarolale. A kada neko ono dobije samo poruku motivacija je bitna, kao onda ne može da napravi isti rezultat. I problem ogroman jeste što je motivacija užasno laka, u stvari. Imamo ceo podcast, radili Veljko i Sić o motivaciji, kao šta treba da uradiš da bi se desila motivacija? Treba samo da se desi jedan switch u glavi. A zamisli da ti kažem, da bi ti uspeo u životu i kao napravio dobar kopi, ti moraš bre da giljaš sa, ono, godinu dana, svaki dan da pišeš 3 sata kopije. Bukvalno ono kao nula ljudi, znaš, ono bi se prijavilo za da daje tu vrstu saveta. Kao ne, motivacija, ono samo svič u glavi, to sam ja, kao idem ja tamo, ne. A u stvari su ti potrebne obe stvari. Tako je. I motivacija i rad, ali ja bih isto stavio, to jest dao bih prioritet radu, kao što kažeš. Da nema tih sposobnosti, nema te motivacije koja bi napravila od čoveka uspešnog u nečemu. A mislim da imamo danas previše motivacije kod dosta velikog broja ljudi koji baš daju prioritet prevelike motivacije, a ne daju svojim veštinama. I onda dobijete jedno tržište koje nikad motivisanije, nikad toliko haslerski raspoloženo, a ekonomski tigrić u regionu. Ali kad kažeš bitan je rad, ne misliš na hustle, nego na rad. Ne. Mislim na rad. Mislim na jedan kvalitetan, ispunjen rad. Na jedno normalno, pa ne znam da bih rekao osmočasovno radno vreme, zato što realno tih 8 sati, možda si 6 sati produktivan, 5, ostalo ti ode na administraciju i na ručak i na, ja ne znam. Na ceđenu. Na ceđenu, u knezu. Kad smo kod ceđene, možemo li da donesemo pogonsko gorivo za haslere. Ovaj, čestitamo ti ove 55 minuta podcasta, pa da bi se malo osvežili izvoli ceđenu. Hvala. Zvanični sponsor Žiška podcast. Ceđena. U kafiću blizu vas, u kome možete da folirate da radite. Imamo i Wi-Fi, tako da možete da gledate demotivacija postove, dok izgledate veoma ozbiljno kao, zaključio sam novog klijenta. Korani Slavica like. E ljudi, ovo je stvarno ceđena, nisu se šalili majke mi. Nisu mi doneli step soko, nego stvarno ceđeno. ovo je ozbiljen establishment. Spomenuo si osmočasovan rad. Ajde da se vratimo na hustle. Da li misliš da on vodi u burnout, neminovno? Biću dovoljno smeo da kažem da da. Da. Hustle vodi u burnout. Možeš ti da pojačaš, da iskoristiš više svojih kapaciteta u određenom vremenskom periodu. Ali mi kao ljudi imamo svoje ograničenja. Neminovno je da ćeš sagoreti u jednom trenutku ako samo hustluješ, mislim. Ako samo radiš 20 sati dnevno i samo sklapaš poslove i tako dalje. Evo, kad smo već kod ove teme, naveo bih lični primer. Ja sam u jednom trenutku samo hustlovao. Znači, to je hustle, samo copy, samo nađi nove klijente, samo piši, stvaraj kampanje, čuda. Da bih uhvatio sebe, legnem subota uveče, ja samo razmišljam o ugovorima, da sam potpisao ugovor, tresem se. Dvoje deca imaš kod kuće, imaš ženu, onako imaš druge aspekte života u kojima treba biti prisutan, a ja nisam, jer sam se goreo od posla i ne mogu da mislim. I onda ja nisam radio jedno 6 mjeseci. Uopšte nisam radio i tu sam rekao sebi, ok, ovaj hustle nije dobar, ajde da nađem neku organizaciju koja mi omogućuje da zaradim koliko mi treba za život, ali i da ne propuštam život zbog toga. Pa da, to je ono što meni nikad nije jasno, kako se niko nije to zapitao, je ako Gary Vee hustle 20 sati dnevno, on ima to, da 20 sati sam dobro zapamtio, to je kao da. Svaki dan radi 20 sati, ali on ima i porodicu, ali da? Kao
Baš bih volio budem njegovo dete, ono. Kao, kad si ga video, pa bio je tu sat vremena Haslova, nešto. Ne, ali mislim, to je onaj američki san donekle, odnosno taj nezajažljiva ambicija prema kapitalizmu. Kao, ono, ti konstantno, ako želiš da imaš etičku firmu, održivu firmu, ako želiš da, da imaš duševni mir, balans između života i posla, ti u svakom trenutku se odričeš nekog novca. I kao, to je ono što, kao, ja ne vidim da, ono, u Americi se jako često ta uopšte jednačina ne postavlja, u smislu novac je najbitniji, ide se za novcem, uvek, na svakom koraku, kao, svaka prepreka koju imaš je to što neko želi da, ono, radi stvari dostojanstvenije, sporije, drugačije, i naravno propustit ćeš prilike, ali to je trade-off, ono, zato postoješ da bi kao mogao da egzistiraš, ono, u ovom ekonomskom društvu. Ne moraš da ideš za svaku mogućom, ono, tako prilikom. Tako je. Kao, jer to te vodi ne samo u burnout, kao, to je na ličnom nivou možda, ali to te često takođe vodi do, ono, možda loših klijenata koji će te manje plaćati za gluplji posao i slične stvari, razumeš? Kao, ako juriš samo te kao prilike do besvesti, kao, na kraju shvatiš da, ono, imaš ono ograničeno vreme i kao, čemu sve ovaj to? Kao, na kraju ono, da li je sve što želim u životu da povećam svoju platu? Tako je. Ja bih se možda okrenuo stvarima koje su mi, ono, i bitnije od toga kako će ti biti na poslu, da li ćeš naći ok klijente ili ne. A to je ono mentalno zdravlje ili dovoljno sna, znaš, kao, da li je stvarno vredno odricati se toga zbog, ono, nekog, ono, posla ili tog hustle porna koji si spominjao. Ono, moj veliki problem sa tim hustle pornom je to što sad, ono, to nekako vodi u takmičenje ljudi, kao da se sad, ono, ljudi nadmeću ko više radi, i dođemo onda do toga da gledamo kao na neku vrlinu ako dođeš na posao, ono, sa ovolikim podočnjacima, jer ti onda signaliziraš da si dosta radio, ali, kao, zapravo lakše je doći sa tolikim podočnjacima i, kao, da ti to bude znak da si odradio nešto, ali, kao, zar nije bolje da imaš rezultate koji će backupovati to? Tako je. Ja iskreno ne verujem da neko može da radi više od 12 sati možda, i da kaže da postiže neke rezultate, da ima neku efikasnost. Ja mislim da je to već posle samo rad u prazno. Možda možeš nešto administrativno, repetitivno, za šta ti ne treba toliko mentalnog kapaciteta da uradiš. Ali mislim da se i pogrešno postavlja to pitanje. Jer to što si ti sad rekao, u stvari odaje pogrešnu pretpostavku. Znači, mi više ne radimo na u mašinskoj proizvodnji, ono, industrijskoj, kao što su, ono, nekad šrafili automobile, pa sad on zašrafi točak, ja zašrafim auspuh. On može da napiše kopi, najbolji kopi na svetu, koji vredi zlata, i da ga izbaci za 5 minuta. Ja mogu da radim 2 dana i da dostavim samo đubre od kopija. I to čak ne mora uvek da bude, to da je on mnogo bolji copywriter nego ja. Kao, možda je samo meni bio loš dan, možda me nije inspirisala kampanja i tako dalje. Kada danas pričamo o proizvodima koje kupujemo, ne postoji jasno koliko oni vrede. Mi kažemo koliko nešto vredi, pa pregovaramo na tržištu, kao, pa sad, ako neko hoće da kupi, ako neko neće da kupi. Znači, ti ako kažeš moj kopi vredi $100, ti, ako nađeš nekog kome prodaš to za $100, good for you. Bilo si ti radio 20 sati za njega ili 1 sat za njega. Znači, mislim da postoji ta greška toga da, aha, ako radiš puno, pa možda, kao, ali možda ako izgradiš svoj brand na neki drugačiji način, možda će ljudi za tvojih 8 sati platiti koliko i ovog drugog za 20. Tako je. A ovaj copy koji si spomenuo da ti možda nisi uspeo da izbaciš, kao, možda ti nisi lošiji copywriter, ali možda si pretarao sa haslom, kao, možda si vezao 36 sati kao posla i mozak više ne može da postigne. Opet ću te vratiti. Znači, to što si ti imao puno sati ne znači obavezno da si puno radio. Razumeš, ako ja dođem odmoran na posao
i inspirisan i motivišen tim s kojim ću raditi. A za to je potrebno da budem ono, da varničim na sastanku toliko da su oni u fazonu, tako želimo se uključimo u ovu kampanju. Mi ćemo za 2 sata da rešimo daleko kvalitetniji kopi nego što će neko ko sedi 36 sati i gricka nokte i kao, ne, ono, pod ogromnim je stresom. Kao stresna, osoba pod stresom neće napisati dobar kopi, jel tako? To znamo, kao trebaš relaksirani da kao ti mozak malo ono, baulja unaokolo da bi mogao da dođeš na neku kvalitetnu ideju. Ali moja poenta je da ne postoji ni jedan razlog, kao, znaš, ne postoji dovoljno dobar kopi u smislu sad ćemo mi da izbacimo na neku mašinu tipa Dinamo i onda će ta Dinama da kaže njegov kopi je 56 bara, a moj kopi je 120 bara. Stoga Goran je duplo efikasniji od Daniela. To je bila i moja poenta zapravo, da kao ne treba da radiš 36 sati jer ti treba odmoran mozak da bi mogao da izbaciš ono, kreativno rešenje. Koje... Nije, nego sve je relativno. Baš sve je relativno. Znači, možda ti za 36 sati uspeš da imaš 18 ovakvih brainstorming od 2 sata i izbaciš mnogo bolje kopije, ali ja i dalje dođem na sastanak i kažem moj kopi je bolji zbog ovoga i ovoga i klijent poveruje i plati me više. A objektivno, recimo, pošto ne postoji objektivno za većinu stvari, znači ne postoji objektivan kriterijum za nijednu uslugu, je li tako? Znači, možda, ono, možda bi se panel eksperata u copywritingu složio da je Danielov copy bolji, ali ja ga bolje prodam. Koji je onda copy bolji zaista? Ja sam ga bolje prodao, jedino što možemo da kažemo je šta tržište kaže, je li tako? Prema tome, sve je relativno, ono, konstantno možeš da igraš tu igru kao optimizacije, na sve strane možeš da urodiš. Jedino što je poenta je u tome, ako optimizuješ samo za novac, samo za profit, onda neminovno ulaziš u problem ili burnouta, ili neetičkog ponašanja, ili kao ono, nediskriminativnog vođenja svog biznisa. Dobro, ali da li je zaista tako da ne možemo objektivno da merimo većinu usluga? Jer ako govorimo o kreativnoj industriji na neki način, sve što mi stvorimo ima za cilj nešto tamo negde da postigne. Mm-hmm. Ako vi kao Žiška izbacite kampanju i na kraju povećate kvartalnu prodaju, opet objektivno je bolje. A mogu ja recimo da prodam bolje kampanju od vas nekome i opet da nemam te rezultate. Objektivno sam prodao, ali opet i objektivno nisam dobio rezultate. To je nešto što je, mislim, to radi u određenom smislu, uz mnogo, mnogo ograda, iako mnogo drugih faktora bude jasno, naravno, veoma stabilno. Ajmo, recimo konkretno, ako ti uzmeš da radiš kampanju za veoma popularan proizvod već i povećaš njegovu prodaju za 2%, a ja uzmem za najgori mogući proizvod i odvalim sa kampanjom, šta će se desiti? Taj proizvod će brže da propadne, jer će više ljudi da ga proba, shvatit će da je proizvod bez veze i moja dobra kampanja će u stvari da dovede do bržeg survavanja proizvoda, na primjer. Sad, ono, količina tih stvari koje mogu da idu, koje mogu da budu problem, je ono, može da bude super kampanja da je ciljala na lošu stvar, može da bude, ja mogu da napravim super konverzivnu kampanju, ali ako niko ne zna ništa o tom proizvodu i ne zna o tom brendu, neće da klikne na taj brend i da kupi taj proizvod. A sa druge strane, kako ti atributuješ onda? Zašto misliš da ako je neko recimo kupio auto, zašto je to uradio zbog kampanje koja je sada 3 meseca? Pa valjda je posljednjih 20 godina ono gradio svest o tome da je recimo Mečka najbolji auto. I onda kao, znao je, ja već 20 godina znam kada dođem u lovu, ja ću kupim Mečku. I onda dođem ja i napravim kampanju i kao, Mečka! Samo za Gorana CEO-a! I onda kao, da, Goran CEO kupio Mečku zbog moje kampanje. Dobro, naravno, atribucija je pitanje od $1 milion u marketinškoj industriji. Da, ali sad, ono što je moja poenta, da se vratimo na ovaj ceo deo sa haslom, kao, ako je sve već toliko, razumeš, sve mogu da relativizujem. Ono, bukvalno, opet, sad ću smaram. Ja sam čitao knjigu. U toj, znate onaj 84. Spot Apple-ova, svi znamo, je li tako, proglašen od strane više publikacija za najbolji spot ikada, najbolji reklamni spot ikada. Taj spot zamalo nije emitovan, u smislu board Apple-a
je odbio taj spot, naložili su Čijatu ideju da prodaju te slotove, Čijat je prodao jedan slot, a rekao je da nije, ne može da proda drugi, i lagali su, kao, ovaj, i na kraju su pustili taj spot i svi su odlepili. I sad kao, razumeš, kao imamo najbolji advertising rad ikada, koji zamalo nije pušten jer kao su svi mislili da će da bude, da će da propadne. Eto, toliko je sve ono relativno. Bukvalno od trnja pa do zvezda. Samo je pitanje šta ono šta sad kako se ti postaviš prema svemu tome. Okej. Okay. To je isto. Ja bih se vratio na Mike drop. Vratio bih se na, Gorane, ovo što si spomenuo za američku opsednutost profitom, kao generalno tim kapitalističkim razmišljenjem. To me podsjetilo na moju omiljenu haslersku izreku ne ostaju u krevetu, ustani iz kreveta, ostani u krevetu samo ako zarađuješ pare u krevetu. Kao, to mi je bilo smešno jer... To mi je bilo smešno, jer kao, brate, ni u krevetu kao ne mogu da se odmorim, nego moram da zarađujem. Kao, znaš, tako da, kao, koja je vaša omiljena haslerska izreka? Uf, to je dobro pitanje. Moja omiljena haslerska izreka je ti si prosek pet ljudi sa kojima se družiš. Prvo, niste čuli za to? Ja sam ne, ono, rings a bell, ali... Da, pa kao, ti si prosek pet ljudi s kojima se družiš. Mislim, meni je to... Ne znam, nekako prvo nisam toliko asocijalan da se družim samo s pet ljudi, drugo, malo mi nije fair prema tim ljudima da sam ja njihov prosek, ne znam, nekako mi nije fair. I onda ispada, ne znam, to je meni omiljena haslerska izreka, ako govorimo u satiričnom smislu, a u nekom pozitivnom smislu, ne znam šta bih rekao, osim ono kao, radi pametno, a nemoj mnogo. Eto, to je haslerski, ne znam, je li dovoljno haslerski ovo, je li imate hustle meter? To je suprotnost hasla. Montirajte, molim vas, metar, a ne za haslere, pa sad ovo skačem. Hustle meter. Hustle meter, da. Ti, Goksi. Ovo, meni je najbolji, ceo Paulo Coelho, bukvalno. I sad, ovo vam nije, ovo možda nije kao zvučalo odmah kao hustler. Hustle hemičar. Dakle, gospodin Haselhemičar, on ima onu, kao, ako nešto dovoljno želiš, ceo univerzum se uroti da to dobiješ. I meni je to ono, ne, Tebra, nekada samo želiš i nema, i to, ono, to je život. Znaš, ali zvuči jako, jako haselhemičarski, ako kažeš suprotno. Čekaj, da proverimo, ti kad si bio u tom periodu haslovanja koji si spominjao, da li si dovoljno želeo, kao da li su ti se dešavale stvari tada? Samo ću te pogledati. Neki ljudi slušaju podcast, upravo je dobio pogled preko obrva. Emeza je. Da, bukvalno, za one koji slušaju, baš sam ga pogledao. Da, dešavalo mi se, vidi, ja sam mnogo toga želeo u svom haslerskom periodu. Baš sam želeo, onako, od Lamborghinija pa nadalje. Znaš, ja sad univerzum se izgleda urotio protiv mene, ne da ja to dobijem, znaš, tako da... Haselhemija nije baš najbolji recept za poslovanje. A koji je tvoj omiljeni haslerski citat? Pa spomenuo sam ovo, ustani iz kreveta, ostani u krevetu da. Samo ako zarađuješ pare u krevetu. Da, to si da, rekao si A još na početku. A rekao si, koje su tvoje iskustva sa haslom? Jesi haslovao nekad? Pa mogu bih kao, da kažem da jesam haslovao na početku svog agencijskog života. Dečko, ako ti misliš da li si haslovao, nisi zaista haslovao. Ok, nemam što da kažem. Čekajte, jel ima hasla u Žišci? U Žišci, Žiški, kako ga... E, ali to je sad zanimljivo pitanje. Da li ti možeš da hasluješ za nekog drugog? Znači, hasl znači da moraš da radiš za sebe samo. Ja mislim da možeš, zato što kao hasl kultura ne obuhvata samo preduzetnike, nego kao i ljude koji rade za nekoga. Ti moraš da radiš da bi se pokazao, da bi napredovao na toj korpo hijerarhijskoj Gorane, vestnici. Gorane, CEO, jel hasluju ljudi kod tebe? Slabo. Slabo, a? Nedovoljno! Nedovoljno, Slavice! Neka snimatelj klimne dva puta koji je otet, slobodno. Trep, trepa. Okačiću na story
kao sebe u kancelariji u 22H uz hashtag agency life. Vidite kako jako haslujem. Vidi, kad staviš agency life, to je kao ono kad kažeš da prosti ovo dete, znaš, pa ništa se ne važi, sve se briše, znaš. Tako je sad kad staviš agency life, hustle se ne važi, to se normalno. A znaš kako se to u korporacijama radi? Kada staviš emoji koji namiguje. Ovi, kao, pokušavamo da budemo edgy i kao pravimo post koji je malo out there, ali stavit ćemo wink emoji i onda je sve okej. Okay. Da li više volite noć veštica ili, to jest kao, dan zaljubljenih ili Svetog Trifuna? Kao, ne želimo da kreiramo religiozni rat na svojoj stranici i zbog toga namigujemo. Ja nisam shvatio kakve veze ima namigivanje sa haslom. Ne, ne, sad otišli smo malo dalje od toga. Dalje od hasla, da. Mogu da iskaslujem odgovor, ali... Pa okej, okay, ajde da se vratimo na mene. Kao, mislim da jesam imao taj period u početku gde sam kao, previše pokušavao da dostignem neke ciljeve, ali kad pogledam unazad, mislim da sam mogao to mnogo pametnije da, kao, da rešim i da je taj balans u životu zapravo ono, na duže staze stvar koja će ti doneti ono, mnogo više uspeha. Ne znam, da li ti misliš da je bio vredan kao... Da li je bilo vredno to sve što si radio u periodu haslovanja ili bi meni promenio nešto? Sad me stavljaš u situaciju da budem Paulo Coelho sa svojim izjavama u narednom periodu i molit ću montažu da stavi navodnike pod sve što kažem, ali... Dakle, mislim da je bio vredan samo u tom smislu što znam šta ne treba da radim. Znaš, kad dete pipne struju, peci i zna da više ne pipa struju i to je to. Tako da, taj moj period haslovanja je meni pokazao da, okej, okay, ovo nije dobro druže za tebe. Za nekog jeste, za tebe nije. Za 47 epizoda ovog podcasta svi su dobili pitanje kako si počeo s ovim i šta si hteo da postigneš. A nijedna osoba do sada nije imala dobar odgovor na to pitanje. Znači, svi ljudi koji su išta napravili, zašto su se drugi ljudi zalepili, što je ili kvalitetno, su bukvalno krenuli da brljaju i onda, eto, tipa, ono, ja nacrtao jedan strip, onda neki ljudi to lajkovali, onda ja napravio Facebook stranicu i eto, odjednom dve godine kasnije sad ja imam neku stranicu koju ljudi sad mogu ono gomila lajkuje. Kao, mislim da je ono, prvenstveno ono što treba da razumeju ljudi je, ono, hustle je ono poslednja stvar na listi, odnosno ta motivacija da ono da se ono odereš od rada, da treba da imaš radnu etiku, to je drugačije. Ali radna etika je vezana za neki konkretan rad. Znači kao radi nešto, nauči nešto da radiš, nauči da stvaraš neki kvalitet, ono pitaj ljude da li je to kvalitetno, analiziraj sam sebe i nauči da proizvodiš kao bilo šta. Ono što god čime god da se baviš. Prčkaj po tome jedno, ono, 5-6 godina, pa tek onda počni da gledaš Gary V-a i razmisli da li je to dobra ideja. Ono što mene nervira je kao, kad god idemo, mi idemo po studentskim konferencijama već godinama i ono, držimo predavanja na fakultetima i pre jedno 3-4 godine su krenula pitanja o Gary V-u. I tad tačno vidiš onog nabrijanog nazad, ono, koji je u fazonu. Ja sam gledao sve što je Gary Vee rekao i kao on sad ima gomilu ideja. I ono, to su uvijek kao klinci kojima ja moram da kažem, ne, zaboravi. Kao, ti, ono, nije za tebe, ono što on govori nije za tebe, ti moraš da naučiš nešto da radiš, pa onda tek da kreneš da hasluješ, ako već tako želiš. Je. Tako je. Ono što bih voleo da još da dodam, da ne zaboravim, a nadovezuje se direktno na to što si rekao, jeste... Jedna od dobrih stvari, i to bih stvarno da ostanem pošten prema kulturi hasla, jeste što u haslerskoj kulturi, nazovimo je tako, subkulturi, toleriše se greška. Ljudi se guraju neprestano da ne gledaju greške kao nezaobilazne prepreke. Koliko god sad ovo kao motivacioni bullshit zvučalo, ali smatram da je to jedna od vrlo dobrih stvari. Ok, doživjet ćeš greške, neće, ako pričamo o copywritingu, neće svaki tvoj copy biti dobar, neki će biti prosečni, 99% će biti prosečno, nešto će biti ispod proseka, ali ok, brate, teraš dalje, mislim, praviš dalje, stvaraš dalje, što smatram da je dobro i da u kombinaciji sa tim što si ti rekao, nauči prvo nešto da radiš, ali ok, tek tad koristi haslerske principe. Tako da, eto. Rad i suočavanje sa tim greškama i to je to. Ok, znači zaključak bi bio od hasla treba da preuzmemo fokusiranost na rešenje, a ono, izgaranje u radu nije dobro. Izgaranje u radu nije dobro, a fokusiranost na rešenje mislim da je
opšte mesto. Da je to i Hustler pokupio, i Goran CEO, i Danil, i ja, svi smo im pokupili neke, neku fokusiranost na rešenje, znaš, tako da... Da, mislim da, da Hustle vodi u burnout, ako je to, ako to mogu da nazovem zaključkom diskusije, a i mislim da fokusiranost na ciljeve, priznavanje grešaka, da su neke zdrave psihološke tehnike, nisam psiholog da potvrdim da je ovo tačno, nemojte da me slušate, ali generalno mislim da je to zdrav način za ostvarivanje nečega. Cool. A, da se vratimo na tvoju stranicu. Da li si očekivao da ćeš izazvati ovoliko interesovanje u, na LinkedInu? To je dobro pitanje, moram da priznam. Zato što ja trenutno nisam svestan da neko interesovanje postoji sad u toj meri. Bez uvrede svim ljudima koji me prate, ali to je neka skupina ljudi od nekoliko hiljada i okej, reaguju, oni tu nešto lajkuju. A zaključili ali, smo da je to cela jedna demotinacija. Da, ali to je jedna demotinacija. Da, iskreno nisam očekivao. Nisam ni nekako planski ušao u sve to. Sad idem ja da napravim demotinaciju, komunu. Sve ja njih zovem komuna, svi ste vi moji demoti i tako dalje. Ja sam očekivao da se združim sa ljudima koji slično razmišljaju, ali nisam očekivao da će sad... ovako biti, naročito na LinkedInu, ja sam mislio to će na LinkedInu, a pustit će me se mesec, dva, kad ja to malo tiki ispišem i ćao. Međutim, eto, došlo je do toga da me ljudi zovu neke podcaste, nešto, pričam, ja nešto pričam. Nemoj da se zanosiš da je to neki uspjeh, kao biti u našem podcastu. Da, bitno da mi Goran CEO kaže, znaš, da, okej, okay, to slušam, poštujem. A kako reaguju brendovi koje potkačiš u svojim objavama? Većina reaguje dobro, a oni ostali ne reaguju uopšte. Ali većina reaguje dobro zato što sam i ja dobar prema njima. Jednostavno, našalim se sa njima i onda kad mi odgovore, verujem da su i oni to već interno prošli, da li mogu, da li mi je dobro za imidž da mi odgovore. I bude dobro. Naročito BizLife, recimo. BizLife je baš prihvatio sprdnju i oni su čak i pravili neki mim kao eto, da se oduže za dobro druženje, za dobro kačenje i tako dalje. Erste banka nam je mi je odgovorila. Bože, govorim sve u množini, a ja jedan vodim stranicu. Toliko ali da, krenuo si da pišeš kopije u množini. Mi svaki, ovde. Svaki kopije. To su Slavica i Goran u tvojoj glavi, u stvari. Tako je. O, moj Bože. Vidi, ja se pravim da demotivacija je agencija sa 10 ljudi, razumiš, ja to već pišem. Šta 10, već 60, dok si pričao ovde, već su zaposlili još 50. Goran tamo, luduje. Goran, luduje, znaš, došao sa uslovne i to. HR, team building, mislim, mene lože te stvari, zato što vidim da se i ljudi lože na te stvari, team buildings i agile u šumi, znaš, i... ćevapi, HR ćevapi, znaš, ne znam, to je ta korpo kultura, ja to volim, bre, druže, znaš, i onda lepo mi je priča u množini. Pravim neki mentalni film, znaš, onako, projekciju. I ljudi to dožive, što je najžešće misle stvarno da nas ima više, da ja nisam jedan. Tako, za netokraciju, kad sam im odgovarao na pitanja u intervju, i kao, koliko vas ima, brate, ja jedan, znaš. Kaže, sve pišeš u množini, znaš, i deluje tako kao da vas ima više. Rekao, to je psihijatar moj kaže. Kad smo već kod mi i kod ono većeg broja stanara u tvojoj glavi, da li možda nam kažeš nešto kao, da li vidiš neku budućnost kao tvoje stranice, da li si razmišljao možda o mrču ili o nekim kompleksnim formatima? Neki video, vidi ovako, pitaš me ovo sad kad sam pričao psihijatru, sad mi pitaš jel vidim budućnost, sad kad iskoče nekad me ovako lepu belu košulju i ajde dečko ti odavde, ali... A ne, njima smo rekli da ne dolaze ovde, stalno nas naraju nešto. najiskrenije, evo, ako sirovo, trenutno radim ambalažu za očaj, planirao sam da stvarno to pustim u opticaj, i da vidim da li će ljudi reagovati. Malo mi podsjetilo sa onim Jaforidžom, ona kampanja kad je bila, pa su tu kao napravili neku foricu, tako sam i ja hteo
Ajde, ajde, kao spomenuo sam o čaj, ljudi su na to reagovali, okej, okay, ja napravim ambalažu, aj spakujem čaj, ja tako sad našao travare ove što pakuju, šta će ja spakuju unutra, pite Boga, nemam pojma. Ali, kao napravit ću to, angažavao sam nekog ilustratora da mi nacrta neki strip i da mi napravi stikere. To nemojte da me pitate, nemam pojma šta će biti na stripu i na stikerima. Znači, kad mi neko kaže napiši scenariju, ja nemam pojma, vrati, kakav scenariju da pišem, razumijem. Tako da, to su ti planovi. Merch, planiram da pravim opet giveaway, delit će se demo cirće, samo danas i samo besplatno. Kako opet? Ispričaj nam to. Pa šta, pa delilo se sirće, aha, nisam pričao, a da, nisam spomenuo. Pravili smo neki giveaway, davno još, to je sad baš onako aktivacija, bila full, ajde, tri najbolja demota, najviše lajkova, dobiju majicu demotivacija i dobiju sirće. I okej, ljudi su reagovali na to, bilo je dosta prijavljenih. Proglasimo mi pobednike, sve njima se javimo u inbox, pošaljite nam adresu, sve nam javite, sve super, trala i to je to. I tri meseca kasnije nama ljudi pišu, pa dobro je, nama još nisu stigle sirće, majice i to, i kako sirće, majice, znaš. Pa rekli ste da će nam poslati da smo dobili giveaway, rekao, brate, stranica demotivacija, stvarno misio na što ću ti pošaljem, razumiješ. I tako da nikom ništa nismo poslali za giveaway, to je nekako u našem maniru. Tako da i čaj kad kupite. Ja mislim da je odličan kraj podcasta, kada ne moramo ništa više dalje. Već smo zaključili da ne postoji dobar kraj da završiš, ali kao možda je ovo najbliže dobrom kraju što možemo da izvučemo, tako da. Ja mislim da je sve o liku na nijednu snimanju podcasta.